Smo juče bili u vrtiću Čika Jova Zmaj, kada smo pravili spisak ko će nam biti prvi oko otvaranja dana tigra i kome ćemo prvo darovati paketiće i ove čizmice. Naravno, Sunce i Strelac su nam bili prvi na listi kao i svake godine. Drugari sada se iz boravka Sunce su zajedno danas sa nama, a nama je jako bitno da se družimo sa njima. Oni zavređuju potpuno istu pažnju kao i sva ostala deca koje učestvuju u nagradnim konkursima, kao što su osnovne i srednje škole, i zaista nam je čast i zadovoljstvo što smo danas ovde sa njima. Naša neka osnovna smernica društveno-odgovornog poslovanja i jeste podrška izgradnje inkluzivnog društva i želimo da pozovemo sve subjekte na lokalu da se druže sa ovom decom. Potpuno smo svi isti i izgradnja inkluzivnog društva i ceo taj proces je jako bitan za Tigar i učestvovat ćemo i nadalje u tome. U okviru 82 godine rada i postojanja imamo dosta aktivnosti, druženje sa mališanima, kao što smo rekli, vrtiće, osnovne škole, boravak Sunce, boravak Strelac, ovo su zaista simbolični pokloni, ali je jako bitno da smo danas tu i da ćemo Tigar da pokažemo lokalnoj zajednici da je Tigar sa njima, kao što se nadamo da će i lokalna zajednica ostati sa nama.